Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pravimo jedan od mojih omiljenih ručkova kada su u pitanju ručkovi iz jednog lonca, tačnije iz jedne šerpe. Kažu da dobra hrana ne mora uvek da bude komplikovana i ja se potpuno slažem sa tim. Zato i pravimo ovaj recept koga krasi jednostavnost, boje, mirisi, ali i neke male tajne koje ću vam otkriti ostatkom. Na samom početku pripremit ćemo luk. Iskoristit ću ovdje jednu veću glavicu crvenog luka, ali vi možete naravno po želji i crni. Luk sečem na sitno jer što je sitnije to će bolje dati aromu na ulju. Potom sljedeći je beli luk. Za ovaj recept bit će dovoljno 2 čena. Kada pravimo ovako neka jela, onda beli luk zgnječim sa nožem pre sečenja, zato što će pustiti mnogo više mirisa tokom prženja, tako da je ovo jedna, da kažem, mala tajna. Kada ste ga dobro usitnili, možemo pripremiti šerpu. Biće dovoljna šerpa koja je otprilike nekih 4,5 do 5 litara, sasvim dovoljno. Možete unutra dodati 2 do 3 kašike maslinovog ulja, također bit će dovoljno, ne treba ni preterivati. Kada se ulje dobro zagreje, možete prvo dodati luk. Vatra mi je otprilike na nešto iznad srednje i to će biti sasvim dovoljno. Ja ću ga blago promiješati pa ću kasnije da pripremam i ostale sastojke. Sačekat ćemo da luk blago omekša i kada počne lepo da miriše, onda ćemo nastaviti dalje. Za ovaj recept iskoristit ću i nešto malo mesa. Ovog puta je to oko 350 grama pilećeg filea. Njega sam imala u frižideru, a i bit će odličan zato što je lako svarljiv protein, tako da ću ga iseći na ovako veoma tanke trakice, možete i na neke manje kocke, kako više volite. Sviđa mi se ovako da sada sečem na tanke trake zato što se brzo kuva i file će ostati sočan i lako će upiti ukuse ako ga isečemo na ovaj način. Sada još jedna tajna, odnosno jedan način kako da bude file sočan i u ovom jelu će to baš pored sočnosti doprineti tome da ručak bude kremast. Možete malo posoliti, dodala sam 1 kašičicu soli, a potom i 1 supenu kašiku kisele pavlake, 1 malu kašičicu mlevene crvene paprike, nešto malo začina za piletinu i malo bibera. Ukoliko ne volite crvenu papriku, vi je slobodno možete i izostaviti pa začiniti po vašem ukusu tek toliko i sve zajedno pomešati. Možete dodati i malo više kisele pavlake ukoliko želite da bude još kremastije. Meni će ovo biti sasvim dovoljno. Da bih sve lepo sjedinila meso sa začinima, uvek koristim ruke i tako mi je lakše kako bi se sve lepo upilo i ovo je stvarno jedan super trik kada pripremate ovako neka slična jela. Kada je blago porumeneo luk, možete dodati beli luk. Ja ću dodati i nešto malo vegete. Ovdje nema ni puna supena kašika, pa ćemo sve lepo da pomažemo. Sada slobodno vatra može biti malo i jača. Kada kažem jača, mislim na nešto malo iznad srednje, ne mora da bude previše jaka. Sve zajedno pržite, luk naravno ne sme da zagori, neka omekša i lepo pusti aromu i miris. Sada ubacujemo ovu lepo mariniranu piletinu i blago ću da promešam. Kao što vidite, neću dodavati ni pošto tečnosti, zato sam dodala onu kašiku kisele pavlake i ona će sad ovdje da nam pomogne da naše meso ostane jako sočno i mekano kada sada ovako dinstate, s obzirom da je i vatra poprilično, da kažem, jaka, iznad srednje, ne prejaka, ali sve se lepo dinsta i ništa neće zagoreti. Piletina će polako da pušta svoju tečnost, ali kažem, zbog pavlake neće zagoreti i sve jako već lepo miriše. Kod piletine je sada bitno da je tako možda dinstate nekih pa otprilike 5-6 minuta. Potrebno je da ona porumeni i sa jedne i sa druge strane, odnosno kad vam meso ovako pobeli, onda ste lepo prodinstali. Ja sam sad ovdje dodala još malo ljutog začina, mešane ljute paprike, vi možete nekog svog.
i puštamo je da se ovako dinsta u svom soku. Za to vrijeme pripremit ćemo paprike. Ja sam imala u frižideru pa ćemo ih iskoristiti. Lijepo bi bilo da imate različite boje, jer šarenilo boja je uvek dobro kada pripremate ovako neka jela, ali bilo šta da imate sasvim će biti u redu. Iskoristila sam ovdje jednu baboru papriku i jednu, kao što vidite, crvenu papriku šilju. Paprike će ovom jelu, kao što smo rekli, dati boju, a naravno i slatkoću. Isekla sam ih ovako kao što vidite na trake, bit će dosta i dekorativne, a i lijepo će se pomiješati sa ostatkom sastojaka, tako da i vama predlažem da u ovom receptu uradite ovako. Dok smo pripremili paprike, sada je pravo vrijeme da proverimo meso. Jako se lijepo dinsta i sve je u redu, ništa nije zagorelo, sve jako lijepo miriše i zajedno se sjedinilo sa lukom. Kada ovako dinstam piletinu, uvijek gledam nekako da uhvati blago zlatnu koricu, jer to znači da će dati onaj mesni ukus sosu, čak i kada nemate zapršku. Sada je pravo vrijeme da posle nekih možda 5-6 minuta kako smo dinstali piletinu, dodate i ove naše predivne paprike. Paprike dodajem znači kad piletina već polako počne lepo da miriše, kao što sam rekla, kroz tih nekih 5-6 minuta. Na kratko ćemo sada sve zajedno da propršimo, tek toliko da i paprike sada puste svoju tečnost i aromu, a za to vrijeme pripremit ćemo, ukoliko imate kod kuće, 1 do 2 paradajza. Možete mu slobodno očistiti, odnosno skinuti ovu kožicu. Ukoliko vas ne mrzi, ja to nekad radim, nekad ne. Ovaj paradajz već prilično dosta dugo stoji kod mene u frižideru, tako da mu se kora sama od sebe odvaja. Ovaj paradajz ja ću da usitnim baš na veoma sitno i svaki put kada imam viška volim da ga koristim u ovakvim jelima, zato što baš doprinosi nekoj dubini ukusa. U svakom slučaju, ukoliko ga nemate, možete ga slobodno izostaviti, jer vidjet ćete u ostatku videa sasvim dovoljno ćemo imati crvenog u receptu, tako da iako nemate nije nikakav problem. Sada ćemo dodati i paradajz, pa ću na kratko još sve zajedno da upržimo. On će također da pusti svoju aromu i ukus, također i tečnost. U ovom delu ja ću sada da dodam malo suvog bosiljka, iako se suvi začin dodaje na kraju. Ja volim da dodam malo, zato što mi nekako onda sve se poveže i povrće i meso poprime taj miris i ukus, tako da dodam vrlo malo, a kasnije dodam i ostatak suvih začina. Za ovaj recept koristit ću i testeninu, najviše volim čipkaste rezance i pošto ih imam iskoristit ću ih, bit će dovoljno između 250 i 300 grama, ja ću ovdje iskoristiti 250 grama. Testenina je osnova i balans je između mesa, povrća i ugljenih hidrata, tako da je to ono što ovo jelo čini kompletnim i naravno zasitnim. Dok smo pripremili testeninu, sada ću otkriti naše meso i povrće i sve zajedno pomešati, već je sve prilično sočno i jako ukusno. Možete provjeriti da li vam je dovoljno začinjeno, pa ukoliko jeste, onda ćemo dodati sljedeći sastojak. Za ovaj recept ja ću koristiti oko 500 ml pasate, odnosno ovo jedno pakovanje. To je pasirani paradajz i mnogo više volim da ga koristim nego paradajz sok. Poprilično ova pasata je jeftina i potpuno ista cijena kao paradajz sok, a mnogo mi je ukusnija u jelima, tako da mnogo više volim nju da koristim i to je neka moja topla preporuka ukoliko budete se odlučili da pripremate ovo jelo ili nešto slično. Također pasata će dati i blagu kiselost i sve ono što ovom jelu treba da ne bude, kako bi rekli, ravno. Obavezno dodajte i prstohvat šećera. On će da balansira ukus, pogotovo ukoliko koristite pasatu. Šećer je upravo tu da ublaži prirodnu kiselinu paradajza. Sve se zajedno krčkalo poklopljeno na temperaturi iznad srednje nekih 15 minuta.
nakon što je dodata pasata i sada je pravo vreme da dodamo testeninu. Odnosno prvo isprobajte meso, da li je smekšalo. Kao što ste vidjeli, testenina ide direktno u šerpu. Zašto? Zato što će tako upiti ukus iznutra. Na ovaj način testenina će upiti svaki miris i ukus iz sosa, a pritom će vam uštedjeti vreme i prljave sudove. Poklopila sam testeninu i pustila da se lagano krčka na temperaturi srednjoj uz povremeno mešanje i to je bilo to. Nakon otprilike nekih 12 minuta testenina je bila skuvana, odnosno smekšala je. Ukoliko koristite neku testeninu koja se duže kuva, na mojoj piše 10 minuta. Ukoliko imate neku koja se duže kuva, možete dodati možda 50 ml vode više, ali to ćete vidjeti tokom samog kuvanja testenine. Ako je potrebno, dodajte. Ako ne, onda neka bude ovako lipo sočno i kremasto, ne treba da pliva u tečnosti. Za kraj, kada je već testenina omekšala, odnosno skuvana al dente ili kako volite, uglavnom gotova je kada upije sos i kada sve postane ovako kremasto. Ukoliko volite, za bogatiji ukus možete dodati malo pavlake za kuvanje ili malo izrendati sira, šta više volite ili šta trenutno imate kod kuće. Ali bez toga bit će apsolutno savršenog ukusa, barem ako mene pitate. Za kraj možete malo da pospete sa svežim peršunom ako ga imate kod kuće. Ja sam baš trenutno imala u frižideru, tako da sam malo dekorisala. Sada ćemo da serviramo i na tanjir. Serviram toplo, pravo iz šerpe u koje je sve ispremljeno. Što se tiče ukusa, kao što vidite, sve je toliko kremasto, ukus je božanstven. Svi ovi sastojci kada se povežu, zaista neverovatno jednom blago ukusa. Predlažem vam da obavezno isprobate. Ja obožavam ovako jednostavne recepte koji vam ne oduzimaju mnogo vremena, a svi traže tanjir više. Nadam se da vam se ova brza ideja dopala. Javite mi vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.